Zdravo svima. Sljedeće, da kažem predavanje, već kao diskusija koju imamo, se bavi gorućom temom, a to je hoće li da AI zamijeni programera ili ne. Evo gotovo, ništa, idemo, to je to. Tako da, bez nekog odlaganja, ekipa iz Collegium Podcast će da priča o tome sa svojim gostima i ostavljam sve na njima. Molim vas aplauz. Hvala vam puno na aplauzu. Oni koji nas ne znaju, mi smo jedan... Pokušavamo da budemo malo drugačiji biznis podcast koji dovodi biznis lidere da pričaju neke realnije priče. I u kontekstu toga smo danas pripremili, nadamo se, malo drugačiju priču o veštačkoj inteligenciji. Obećavam da nećemo da vam kaže niko da vas neće zameniti AI, nego čovjek koji koristi AI. Zabranjeno je da bilo ko priča o spajalicama. Pričat ćemo samo o tome šta smo praktično radili u prethodnom periodu. Ja sam za sve vas jedan nebitan marketer, tako da ja nemam ništa pametno da vam kažem, ali Milan je već 20 godina softverski inženjer i u svojoj firmi CBS Systems, koja se bavi naprednim analizama podataka i automatizacijom procesa, koristi veštačku inteligenciju da trenutno radi na praktičnim projektima. Miloš Đekić je VP of Product u kompaniji PS PDF Kit i, kako voli da kaže, tamo menja svet dokumenata. Nemanja Čedomirović je osnivač firme Growit, koja se bavi agile consultingom i neuspešno je pokušala da primeni veštačku inteligenciju u svoj proizvod. Danas bih voleo da počnemo tako što se malo pomerimo od onih otvarajućih izjava, a to je, pretpostavljam da ste svi čuli da je Devon AI se ispostavilo da je demo bio super, a da zaista ne radi. Pretpostavljam da ste čuli šta je rekao Emad Mostak iz Stability AI, koji je predvideo da za 5 godina više neće biti developera uopšte. Ne želimo da pričamo danas o nekim stvarima kao da, sigurno će vas ubrzati, ali ako naučite, onda će produktivnost možda da dostigne i to neće puno uticati na poslove i tako dalje. Već želim da mi ispričate zaista šta vi radite trenutno. I Milane, da li možeš ti da počneš? Kako izgleda to? Nadam se da će Miloš prvi da počne, probije led, ali dobro, evo, ja ću. Postoje dva konteksta kako mi koristimo AI. Pokušamo da izvučemo maksimalno njegovu vrednost iz trenutnog AI-a koji nam je dostupan na dva načina. Jedan je eksterni prema našim klijentima, drugi je interni sa našim, ne samo programerima, nego i analitičarima, product menadžerima i konsultantima. Što se tiče klijenata, mi AI želimo pre svega stavimo u svrhu automatizacije nekog, ajde kažemo, boring posla koji nikome nije toliko baš puno drag. Naši sistemi generišu pregršt analiza i s druge strane, pretpostavka postoji čovjek, analitičar, koji pročita sve te analize, pročita sve te izveštaje i u glavi smisli neku biznis priču, tj. Neki biznis kontekst tih svih podataka. AI, trenutni AI, ume dobro da čita, ume dobro da povezuje stvari. Ono što još uvek možda mu i ne ide od ruke, a to što ide korak dalje i pokušava da u širem kontekstu pronađe nešto što i ne bi trebao pronađe, tako da je mala... Kako tačno kontrolišete to, s obzirom da AI trenutno dosta često halucinira? Yes. Vi se bavite naprednom analizom podataka koji skalucinira pogrešan podatak, to pravi ogroman problem sa vašim proizvodom. Da, tako je. Zato pokušavamo da usmerimo AI što više moguće u samom startu. Evo ti tačno ova 2-3 izveštaja, nemoj da izmišljaš, drži svojih brojeva i na osnovu toga napravi neki business rationale i svega onoga što si naučio iz sa celog interneta, knjiga i tako dalje. Šta će ti AI on? Tu mi treba AI, jer ljudi po svojoj inerciji postaju lenji. Ako može nešto da im uradi mašina, znaju već da može, toliki je hype oko toga, oni pretpostavljaju da preći se vežu za neki proizvod koji može da im njihov boring deo posla, to je da ja čitam toliko izvešte, uradi mašina, a opet da ne greši.
Džeko, tako kod tebe, boring deo posla, odnosno dosadni deo posla? Ma jok. Boring i kreativni, sve delove posla. Izvini, moram da primetim, prvo, svaka čast, rekao si PSPDF kit, znači ljudi koji meni dolaze, intervjušam za executive pozicije, lome jezik, koji su Amerikanci, katastrofa, bravo. Vežbao sam u kolima. Nemanje, primeti kako je čovjek rekao reč pregršt. Znam da ne podnosiš, pa mi je interesantno kako nisi poleteo sa te stolice. Prvo, pričamo o tačnosti, ali tako? Malo pre smo kliknuli to dugme tačnost. Interesantno, prvo, AI može da se podešava. Znači, može da se podešava na nekoliko načina. Jedan je, na primjer, determinisanost. Znači, zašto on halucinira? Halucinira zato što mu je jako širok taj stepen determinisanosti i zato što mu je jako uzak constraint, odnosno jako su mu uzak broj tih uslova koje mora da zadovolji. Tako da, kako on kaže, to se šteluje, a šteluje se tako što daješ mu više uslova, što više ga ograničavaš i igraš se sa tom determinisanošću. Dolaziš naravno do problema, što je veći opseg uslova, to je skuplje da radiš neki AI prompt, uslovno rečeno da malo pojednostavimo, ali mislim, napreduje i brzina toga, iskaču najnoviji modeli levo i desno, koji imaju mnogo veći taj kontekst koji mogu da prime u bilo kojoj transakciji i dolazimo do toga da mi zapravo imamo u realnom vremenu čak i brže uslovnočeno rezonovanje jednog AI sistema u odnosu na to kako to radi čovjek. I ne samo boring poslova. Evo reći vam kako ja to radim, ali vidim ajde, nemanje ajde, da ga nešto ga ne, bocka me to što jedan i drugi, ajde, dotakli ste se, znači mi ove dosadne poslove, ljudi koji možda nemaju mnogo veliki skill, mi njih hoćemo AI-em da capnemo i da idemo dalje, da? Ne baš. Ne, a? Boring posao može znači i baš to, ti čitaš mnogo stvari, ti si domenski ekspert i ti treba daš sud o nečemu, taj sud košta. Znači nije samo boring, to može bude skupo, to što je boring ne znači da nije skupo. Treba ti konsultant da racionalizuje nešto, priču iz brojeva. I to naplaćuju dosta. E, ovi sad ne samo što će uštede vreme, ne samo što će uštede interne resurse, nego i eksterne, ne moram da unajim konsultanta da mi priča priču koju brojevi kažu, već ovaj lik, ova stvar koja je naučila ceo internet, nek poveže to sa svim tim znanjem. Ali ono što mi je zanimljivo u tvojoj analizi sa tim da mu napraviš promptove, jeste ako ja moram toliko dobro da ga promptujem, to je veština sama po sebi koju također treba da razvijem, što znači da se stvara gomila dodatnog posla kako napisati savršen prompt i ono što je bitno tu je da li se taj prompt onda menja sljedeći put kada promenite klijenta i promenite projekat zbog toga što se kontekst naravno totalno promeni. Naravno. Sjajno si to rekao, ali dozvoli. Kad si se rodio, jesi umeo da voziš auto? Nisi. Morao si da naučiš. Sve što ti govoriš je samo izgradnje jednog novog mišića. I to je to. Znači, prompt engineering, kako ga danas skill zovu, to je skill kao učim da koristim računar, digitalna tačno pismenost. Šta više, de facto postaje deo digitalne pismenosti. Tako znači, to utrošeno vreme, to je čist jedan promjena paradigme, ništa više. To je proces koji prođeš jednom i svaki sljedeći put ti nadograđuješ svoje znanje kao što si svakom novom godinom koja prolazi, kojom voziš automobil, ti si sve bolji i bolji, ili u upravljanju automobila, ili u tumačenju saobraćajnih znakova, poznavanju puta kojim ideš, itd., itd., itd. A ima još jedna bitna samo, zato što si pomenuo dve stvari. Druga je, pa ću morati da menjam prompt. Pa pod jednom, verovatno ne. Jer za stvari koje su de facto šablonske, ti ćeš imati šablonski prompt, a menjat ćeš ga, a kao i sve drugo što menjaš, unapređivaćeš svoje poslovanje. Slažem se sa Milošem s tim što bih dodao još jednu stvar. Jeste skill, u smislu to postaje novi skill, ali se nadovezuje na postojeći skill. Miloše, slažem se, ti si, radiš puno sa product menadžerima. Jedna od glavnih skillova product menadžera danas jeste da postavi pametno pitanje klijentu. Ili da inspiriše klijenta, da, barem u softverskoj industriji, da inspiriše klijenta da postavi pametno pitanje inženjeru, konsultantu, šta god, dobavljaču, IT usluge. Hoću to i to, da li možete da mi napravite, šta ako promenim te i te stvari na tržištu, šta ako moj proizvod izgleda tako i tako, koliko ću imati kupaca. Ovaj skill prompt inženjeringa dalje specijalizuje taj skill i dovodi ga, još na jedno ozbiljno svetlo, na jedan ozbiljan stage, postaviti pametno pitanje. Plus, izvini, najluđa stvar od svega, dok je to danas podrazumevajući skill za jednog product menadžera koji je visoko plaćeni IC u firmi, to je sad postaje dostupno
apsolutno bilo kome. Tako. Ako umeš da govoriš svojim jezikom, nebitno na dijalekat, sleng, šta tako. God, ti umeš to da radiš. To je ako priča Đeka koji radi u izuzetno kompleksnoj industriji, na izuzetno highly skilled poziciji, njemu je to jednostavno. Običan John Doe, običan korisnik interneta i dan danas ne zna da koristi Google napredno, a mi okay. pričamo o promptovanju AI-a da koristi napredno. Mogu li da probam da te razuverim? Ajde. Svi smo, pogotovo mi muški, kad smo bili deca, dobiš pazi, Lego... Inkluzivna publika, pazi šta ti sad tu možeš. Inkluzivna publika, ja se deklarišem kao on i šta god. Kad smo bili klinci, dobiješ Lego kocke. Ti nisi inženjer. Ti nisi prošao edukaciju. Ti si dobio building blocks i ti ludila praviš od toga. Počinješ sa, praviš zid, pa praviš kulu, pa odjednom je to četvrtasto, pa je to kuća, pa je to zamak, pa je to avion, svemirski brod. Nemaš pojma, nikad nisi video u životu. E, upravo je to taj paradigm shift. Ljudi dobijaju Lego kockice. Dobiju Lego kockice koje su vrlo intuitivne za sklapanje. I ne moraš da budeš, što kako ja, u visoko kompleksno nešto, nešto, ma jok. Ti moraš da umeš da govori, umeš da razmišljaš, ti već umeš da koristiš te Lego kockice. To je okej. Okay. Čekaj, onda... samo jedno pitanje. Ove, ako samo treba da znaš da razmišljaš i da govoriš, kako vi u Grovetu niste uspjeli da to implementirate? Zato što to nije samo to. Da to pokušamo doći do toga. Reci znači, mi smo probali i pokušavamo i pokušavat ćemo, tu je kolega u publici već mi onako kaže, seci, nemoj da pričaš o tome. Mi pokušavamo da implementiramo AI u naš consulting biznis. Ono gde uvijek zaprimo je, na kraju dana čovjek mora da pročita podatke iz neke ankete, iz nekog razgovora. Mi to nismo uspjeli, verovatno ne umemo da promptujemo dovoljno dobro. Kako AI da nam razluči neku situaciju? Kako da nam pomogne da pogledamo 5 godina u budućnost? Nego nas ograniči i kaže, ja dovde mogu, ne mogu dalje. Postoje neka ograničenja trenutnog AI-a i ovo što mi pre svega gledamo koje AI, to je LLM. Predikcije nisu mu bolja strana, mi baš zato i te neke statističke stvari crunchujemo u našem sistemu, to mu damo kao input, a taj wide angle je to što on radi. Znači, ako mu ti daješ te Lego kockice, prave Lego kockice mu postaviš, on ume to dobro sklopi u širen kontekstu. Ta njegov contextual connection stvari je nešto što radi već sad jako dobro. Predikcije, forecasting, još trenutni AI, ne radi, što ne znači da sledeći neće. Tu se koristi tradicionalno, konvencionalni, analitički tako, AI. Zato što ti ako si pokušavao da Gen AI staviš u kontekst analize, on ne ume da analizira. Tako. On ne ume da prati taj, da kažem, set pravila unapred na način na koji ti očekuješ. On je language model. On je language, on bukvalno, to je tekstualni model, on se bavi tekstom. On predviđa, on kaže, čekaj, ti si mi dao neke upite, neke constraints, ja stavim ovu reč, pa koja bi mogla bude sledeća, koja je najveća vjerojatnoća da bude sledeća, to je tekstualni model, to nije analitički model. Ajde da svedemo na nešto operativno pipljivo, ja sam ono, non-technical konsultant, nemam pojma. Gde to meni ušteđuje vreme? Znači, vas dvojica navigirate da AI tako može da uštedi vreme i da smanji broj ljudi koji će raditi u nekom timu. Dajte mi neke konkretne primjere. Kako to izgleda? Samo da damo mali kontekst. Znači, LLM je large language model. Postoje razlog što je large, postoje razlog što je language. Large je zato što je treniran na ogromnoj količini podataka. Znači, ogromnoj razmeni znanja koja se dešava na internetu konkretno. Ogromna razmjena koja se dešava u svim mogućim oblicima, svim mogućim kontekstima, industrijama itd. itd. A language model je upravo zato što je treniran na jeziku i ume da odgovara na jezik. Ovako mi je okoliše dok ja dođem do konkretnog, ali nastavi, izvini što ste prekli. Odlično. No. Znači, moramo da stavimo u službu toga što on jeste. Evo ja sam ovde draftovao, ne znam bolju reč. Kad smo razgovarali o tome da ćemo doći ovdje, ja sam razmišljao, ej, da vidim kako ja koristim Gen AI danas. Evo par stvari za koje ja koristim. Pročitat ću jer što bih morao iz glave. Koristim kao alat za učenje. Znači, na primjer, daću vrlo glup primjer. Razgovaram s nekim detetom i on mali diže igračkicu, kaže ovo je crvena panda. Ja kao, šta, daj da vidim. Ok, crvena panda, setim se, Kung Fu panda ima, ja mislim crvena panda. I ja kažem, super, znaš da su sve pande u stvari rakuni. Jedan kolega s fakulteta, Miroslav Lazović,
jednom momentu rekao da su pandele rakuni, ja sam to tako zapamtio, i mali klinac, klinac ima bre 7-8 godina. Ne, pande nisu rakuni, pande su pande iz porodice medveda, rakuni su rakuni, ako mali bre nemaš pojma. Paf, chat GPT, ono, pitam ga na srpskom jeziku, i ispada je klinac bio u pravu. Znači, pande uopšte nisu rakuni. Znači, počinjemo sa time, ali za učenje. Gdje su tu developeri, mislim, pusti pande. Ali ovo je, što je Milan rekao, je kao možda bolje odgovara na tvoje pitanje, u smislu, ti ga nahraniš velikim izveštajem, koji ima recimo 100 strana finansijski izveštaj neke firme, i odgraničiš ga da mu je to set podataka na kojem radi, i onda ne moraš da čitaš taj izveštaj, zato što on jako dobro može da sumira stvari koje su već u tom izveštaju. Ili ugovor. Time sam ti uštedeo dobrih 6 sati vremena. Znaš šta smo skontali, Milinija, kad smo se sad upoznali? Ko više da angaže advokata, šta će ti advokat? Tako je. Uzmeš ugovor 20, 30, 50 strane i pitaš ga šta ti kažeš, šta su moje obaveze, šta su obaveze druge strane, šta se desi, koji su rokovi. Ima advokata ovde. Ono što me interesuje. Ne, ja sam pričao sa jednim, ne bih sad da ovaj... Mogu da vam ponudim razlog zašto vam treba advokat. Zato što je advokat odgovoran na kraju kao agent, odnosno kao osoba. Trenutno, da. Ali da li bi OpenAI ili bilo koja danas firma koja... koja prodaje veštačku inteligenciju, htela da preuzme na sebe odgovornost, da na primjer bude odgovorna u slučaju da taj ugovor koji je on napravio LLM njihov, bude oboren na sudu i ja zbog toga budem 100 miliona u dugu. Pa moraš čitaš privacy policy, to je jedan od trenutnih etičkih izazova koji još nije rešen, naravno, i u programiranju je to ogroman etički izazov, na primjer, zato što kada radiš programiranje, on vuče njegov dataset sa kojeg vuče je, na primjer, GitHub i svi drugi GitHubovi, sve drugi ti repozitorijumi dostupni, gde ima i open source-a pod različitim licencama, gde ima proprietary koda pod različitim licencama, gde on tu ne ferma baš mnogo tu licencu. Ali to je sad ethical concern, nismo još uvek došli do toga. Ali on već dva puta... Teo sam i treći put, ali... Ne, dva puta nas u stvari pitaš jedno drugo pitanje, odnosno, da li ste otpustili nekoga zbog tih 6 sati koje ste uštedili? Ne, ali nisam hajrovo nekog zbog tih 6 sati. Ja bih rekao takođe isti odgovor. Štedi vreme, opet, vratio bih se na to šta je LLM. LLM, language, jedna od ključnih reči je language, large language. Programski kod i njegova sintaksa je samo... zato se zove programski jezici. On lako se izbori sa sintaksičkim stvarima. Da generiše novu sintaksu na osnovu postojeće, pogotovo kad zna širi kontekst, a što fidujemo sa, ne znam, functional specs i business process, descript blueprints i tako dalje, ume to da poveže delove sintakse i ume da izgeneriše novu. I tu nam štedi puno vremena i zbog toga zapošljavamo definitivno manje programera. A još jedan ugao, da li to znači da će juniorima još teže biti da nađu posao? Evo ovako, zavisi kojim juniorima. To je jako dobro pitanje i mislim to je jedno od glavnih pitanja trenutno. Ne samo juniori, nego i juniori advokati, juniori programeri, juniori u mnogim industrijama. Šta postaje ključna stvar across the world? Domensko znanje. Taj neki niš koji treba da ima junior ili bilo koji ekspert, koje AI ne može tek tako lako da simulira. Znači, ja veoma dobro poznajem neku industriju, biznis procese, biznis izazove, taj moj gut feeling ume da poveže to koje rešenje ja mogu da predložim, koje rešenje ima smisla za tebe, vidim da si malo konzervativan lik, nećeš prihvatiti nešto naprednije, mislim, glup je primjer, jer zaista nisi, ali umem na osnovu svog spoznaje tebe kao ličnosti da neke druge stvari predložim, a to mogu zato što dobro poznajem pozadinu problema, to je dobro poznajem industriju. Dakle, juniori koji se budu fokusirali da dobro domensko znanje, mislim da će imati šansu. Juniori koji samo koderi, iskreno, mislim da nemaju budućnost. Da li bi upisao svoje dete na programiranje danas? Suvo programiranje nikako. Programiranje u kontekstu nečega, inženjerstvo, pre na neko inženjerstvo, softversko, robotika, šta god, da, ali da mora bude povezano sa vrednošću koje to programiranje donosi. Plus jedan. Đeko, sad smo nas 4 seniora jako pametno rekli kako smo mi bezbedni.
mi smo okej, okay, ako ste junior, žao nam je i tako dalje. Ali ova mašina postaje pametnija svake godine. Da li to znači da, evo, ako nam je granica između juniora i seniora, ono, ko pre 3 godine, recimo 2 godine, ali onda će biti 4 godine, a onda će LLM odjednom da radi kao neko ko ima 6 godina iskustva, hoće na kraju da dođe do svih nas? Doći će, ali ima jedno veliko ali. Samo, ako mogu da okrenem stvar na glavački, samo na jedan moment. Da li ima neko među nama ovde da sumnja da će tech support biti potpuno zamenjen od strane AI? Ne. Znači, bit će zamenjen. Neće biti zamenjen. Neće biti zamenjen. Biće sigurno zamenjen. Da, je. Neće biti zamenjen. Pa imaš ove, kako se zove, Korda, postoji case kode su uštedili već 700 miliona dolara. Ne, okej, vidu uštede, ali neće nestati, mislim, i dalje će taj čovjek tamo se javljati na telefon kad AI ne može da reši problem. U okviru života neće. Juče sam imao problem taj. U okviru života neće. Nema teoretske šanse. Daj mi čoveka, glupci. Nema teoretske šanse. Zato što si ušao u neki ekspertski sistem, a ne u properly implemented AI driven, da ne ulazimo u to. Nema teoretske šanse. Ali pitanje je zašto neće opstati tech support. Neće opstati iz prostog razloga, što je to što oni rade, šablonski posao koji se može dokumentovati. Tako. Čim se može dokumentovati, to će AI da proguti. To je AI uzima. A ja moram sad da kažem vrlo jasno i glasno da 99% programiranja danas je šablonski. Je šablonski. Yes. I potpuno isti princip, odoše developeri. E sad, da li će ih zameniti? Ne. Promenit će šta znači biti developer. E baš to. Promenit će paradigmu. Znači, mi se nalazimo u jednom shiftu koji samo neko prepoznaje, neko ne prepoznaje. To je okej. Okay. Znači, mi da smo pitali u western ono, vremenu nekoga kako da ti pomognem da brže dođeš sa tačke A do tačke B, on bi rekao hoću da mi uzgojiš brže konja. Jer je to u tom momentu žaba u bunaru koja ima svoj scope šta znači grupacija vode. I ti kažeš toj žabi, ej, okean, znaš, to je jedna nepregledno prostranstvo vode. I kažeš, šta, kao 5 mojih bunara? Ne. Nepregledno infinity, gde god pogledaš nema kraja. Čekaj, kao 10 mojih bunara, jer 100 mojih bunara. Znači, postoje ljudi koji su trenutno u vinklu da ne vide trenutno, jer imaju ograničenje domensko. Stvar je vrlo jasna. Skoro sve, znači, mi se nalazimo u evoluciji, skoro sve kako funkcioniše danas, radna mesta, način na koji radiš, način na koji koristiš tehnologiju, sve se menja i sve će se radikalno promeniti. Znači, ti inženjeri će postati drugačije prirode. Jedan, ja ne želim nikako nikog da uvredim, ali jedan WordPress inženjer je šablonski programer. On sklapa unapred predefinisane šablone, pa skoro svaki inženjer koji radi u nekom frameworku je manje više to, sklapa već neke Tako. Lego kockice. Sad je taj luksuz kod njih, zato što, i oni su zapravo, ako uzmeš GitHub, 100 miliona inženjeri ima na GitHubu. To je otprilike 1% populacije. Zato su tako traženi, tako dobro plaćeni. Ti si u 1%. I sad, oni su tu zato što oni razumeju taj programski kod. Razumeju taj jezik. Da. Sada će to razumevanje dobiti ljudi koji nemaju taj background, nemaju to obrazovanje, nemaju čak ni to inženjersko razmišljanje, niti im treba. Što znači da će sada, ne da će biti 100 miliona inženjera, developera, kako god, nego će to da se pomnoži sa 10. Nemanja, koji procenat ljudi koji, od recimo, ajde da kažemo 30.000 ljudi koji radi kao programeri u Srbiji, velika većina njih radi u outsourcing firmama, koji procenat njih potpada pod ovo što je Đeka rekao? Nešto što bi moglo da bude zamenjeno, što se smatra šablonskim programiranjem. Pitaš konzervativnog lika ovde. Ne, ja tebe, ne pitam te da li veđeš Đeki ili ne. Samo ne. Pitam za strukturu poslova u domaćoj IT industriji. Mislim da u posljednjih par, znači, on nije potkopano činjenicama, ono što mislim, ono što vidim, ono što sam primetio je da u posljednjih 3, 4, 5 godina mnogo imaš developera koji nemaju to inženjersko znanje, Tako. Nego sklapaju kockice na osnovu koderi. Vizualnih nekih editora Tako. I kodera. Dakle, i mnogo više toga nego ranije da imaš pravog inženjera koji rešava inženjerski problem. Tako to može neminovno dovede do ovoga. Tako da mislim da je sve više tako. Mogu ja, molim te, samo da. U programiranju postalo je nešto što je još u vremenu 70-ih, 80-ih godina se zvalo herojsko doba. Tad su programeri bili
i stručnjaci za subject matter, znači za morali su da budu inženjeri baze podataka, morali su da budu one man show. Kako je industrija sazrevala, tako se to razjedinjavalo, specijalizovali su se. Dakle, Nemanja to veoma dobro zna, jer, na primjer, on je došao kod nas u firmu i da postavlja procese, i tu sad procesi, ne znam, product manager ti napiše ovo, business owner ovo, i sad i dođe na kraju task do programera i on čita to i kodira. Mislim, sada se okreće taj cycle i vraćamo se mnogo više u ovo herojsko doba, gde ovaj koji je samo puki koder, bukvalno nestaje. Ja razumem to, ali moje pitanje je da se vratimo recimo na novembar prošle godine. Prvi talas otkaza koji je došao u domaću IT industriju. U to vreme smo imali ponovo lamentiranje nad time da nemamo dovoljno product biznisa u domaćem IT-u. Tako je. Ako se vraćamo u herojsko doba, to znači da neće svi programeri sada ponovo postati heroji. Možda to može u tvojoj firmi da uspe, ali pitam te kada pogledaš celo IT tržište, koja je ogromna grana i već grana koja se sustiže sa mnogim izazovima, šta ih čeka za godinu dana kada ova stvar bude... Da li će ljudi koji su kao ti, koji se ubrzavaju u Americi i koji su ranije morali da unajme ceo tim programera ovde u Srbiji da kodira ono što oni ne mogu da stignu, da li će njima to sad da kodira AI, a firme koje ovde rade outsourcing će ostati bez posla? Ne misle će ostati firme bez posla, misle će ostati ljudi koji su čisti kodere, ne unajmljuju oni samo ovde kodere, oni unajmljuju ozbiljne solution menadžere, arhitekte i tako dalje. Naši univerziteti proizvode jako dobre i tehničke arhitekte, i enterprise arhitekte i tako dalje. Pozicije koje još uvek nisu ugrožene od strane AI-a. Ja generalno mislim, sad tu može se Miloš ne slaži, od LLM-a još uvek neće biti. Morat će nešto mnogo naprednije od LLM-a da se izmisli, što ne kažem da neće, mislim samo pitanje kada, da te senior pozicije arhitekti sistema, value inženjera i tako dalje zameni, koderi će definitivno da se transformišu nešto više ka tome. Ne mislim da će firme nestati, mislim da će potreba za tim kodine, ali da će se definitivno reshape-ovati u nešto što će dodaje drugačiju vrednost, čak i u outsourcingu, a definitivno podržam, mislim, ja dolazim iz kompanije koja sav svoj posao i usluge zasniva na našem IP-u, na našoj intelektualnoj svojini, definitivno mislim da mi kao IT sektor u Srbiji treba se priorientišemo na IP koji mi generišemo. Uz pomoć AI-a do neke mere, ali je bitno da mi generišemo nešto što je ovde. Opstaje ko se prilagodi. Da. Nemanja, htela sam da te pitam za jednu svoju teoriju vezano za AI, koju sam razvio pokušavajući napraviti marketinšku kampanju sa njim. I pretpostavljam da je isto tako ako pokušavaš da napraviš neki agile projekat, odnosno da izvučeš iz njega neki konkretan savet. AI je veoma dobar da do besvesti vrti nešto što bismo rekli korporativni bullshit, odnosno da kaže mnogo stvari, a da ne kaže u suštini ništa i da uvek ima mitigaciju i da uvek kaže opcija A, opcija B i možete probati i opciju C, nisam tačno siguran koja je najbolja opcija. Kada treba nešto da odluči, onda je problematično. Da li postoji budućnost u kome kada se nas preplavi AI generisani bullshit, u stvari ono što mi zaista radimo, to je donosimo odluke, postaje još bitnije? To mogu da vidim. To mogu da vidim. Ono što trenutno nisam video je za posao koji mi radimo u tom agilnom svetu je da mu ja pljusnem neku prezentaciju koju smo napravili, da on osnovu te prezentacije donese zaključke šta ta firma treba da radi sledeće. Tu nismo uspeli da se nađemo na ti i dalje on lupeta gluposti, ali mogu da zamislim da pomože ovim stvarima. To može da bude. Mogu da ti dam jednu tekuću teoriju zašto niste uspeli. To je, ja vučem to direktno iz toga kada smo ti i ja krenuli da pravimo kurs produktivnosti. Znači, ja se sećam, mi smo napravili scenario, postavili kod mene uslovno rečeno studio, teleprompter, i kreće i ti krećeš da čitaš onaj teleprompter i da se gušiš. Ti si neposredan. Ti si neposredan. Ti kupiš social cues, kupiš govor tela, tebi je bitan neposredni ljudski kontakt i
čini mi se da čitava firma ti je takva i vi funkcionište vrlo direktno sa vašim klijentima i to je vaš modus operandi. Vi ste u drugom vinklu odnosno na to kako funkcioniše taj model, jer suštinski vi nikad ne sednete da strukturirano, da strukturirano dokumentujete to što vi radite. A ni jedan je analitički AI, niti ovaj LLM ne može da funkcioniše bez dobrih i dobro strukturiranih podataka. Bez toga nema ništa. A i zato će većina kodera, što ti kažeš, biti zamenjeno, zato što većina zapravo se svodi na čitanje veoma, mislim, API reference, dokumentaciju kodu, to je maksimum dokumentacije. A to isto i kao sa marketingom, to je kreativna industrija, ili tako? Tu nema ne, šablona. Kodiranje nije. Pričaš o tvoje ili o kodiranju? Ne o kodiranju, o marketingu, o agilnom i tako dalje, nema šablona. To mi je totalno posebna priča i vrlo bih voleo da prodiskutujemo na temu. Pošto, evo, ja sam čuo vrlo interesantan stav pre jedno 4-5 sati, ovaj bivši kolega, ovaj dobar prijatelj Dušan, ovaj kaže, mi ćemo sad toliko imati AI generated bullshita, kako ti kažeš, da će u jednom momentu ceo digital postati AI generated bullshit i ljudi će početi da se povlače nazad u real world zato što prosto odigravaće se čitave ono AI, jedan će da razgovara sa AIM 2 i bullshitovaće jedni drugi i mi ćemo svi biti u fazonu na šta dosta mi je više. Ako je svima okej da ukradem 5 minuta konferencije o kodiranju, da ti kažem šta je rešenje. Gledam ja jedan TikTok pre ono par meseci, kaže lik, uspeo sam preko AI-a da generišem full content za klijenta 120 postova za 10 minuta. I kreće da mu daje prompt šta je klijent, ono, usmeri ga veoma dobro, izbaci sve što treba. Izbaci, pošto ga je uvezao i sa Mid Journey-em, izbaci mu i sve vizuale, sve je tu. E sad, šta je problem? Prva stvar, cela ta strategija je totalno mrtva. Znači, kao izbacivanje 6 postova koji su da li uživate u našem proizvodu, happy Friday everyone, hajde sada da nazdravimo sa našim proizvodom i slične stvari, što su ti postovi, pošto sam ja zaustavio video, zoomirao da vidim, pročitam koji su postovi. To je mrtvo već 6 godina. Postoje ljudi koji to i dalje kupuju, zbog toga što se i dalje kupuju loše stvari na tržištu, ali to ne radi. Drugi problem je, kada ja želim da počnem da pišem, recimo, nešto što predstavlja moju kompaniju, ja počnem oglas za posao sa sledećom rečenicom. Koja budala objavi stalan oglas za posao? Razlog zašto počinjem to rečenicom je zato što želim odmah da saznate sve o što treba da znate o mojoj firmi, a to je koji je vibe koji unutra možete da očekujete. Ja kad bih morao to da izvučem iz LLM-a, morao bih da ga promptujem toliko da odem na psihoterapiju kod Mije jedno 12 meseci, da shvatim šta je ono, šta sam ja kao prompt, i onda da, razumeš? Razumijem te za 5 minuta promptovanja, ali da. To su dva problema koja ja vidim, zato što i treći problem koji vidim jeste što je kreativni rad ima, ono što mi na kraju uradimo je konkretan. I recimo, da vratimo se sada na kodiranje i temu konferencije. Na primjer, ti u jednom trenutku ako radiš Agile Consulting i ti uradiš na osnovu tvojih podataka analizu, ti u nekom trenutku, na primjer, treba da shvatiš da je problem to što top management nema dovoljno jasno postavljene ciljeve. Smo ovo premene. Ništa nismo pričali. Da li jedan LLM može da donese tako nešto u trenutku kada su svi oni na taj način postavljeni tako da izbjegavaju svaki mogući konflikt. Znači, ako ih pitate ko je u pravu u Izraelu i Palestini, oni ne smeju da odgovore. Ako ih pitate da li je ova rečenica gender inclusive, on odmah napušta diskusiju. Zbog toga što ne želi da kaže išta konkretno protiv čega može posle neko da se pobori. To je druga stvar, to je politička stvar. Ovo tvoje originalno pitanje, da, može, da, da, da. I naravno zavisi od toga sa čim ga fiduješ. Tako je. Ako kad bi Nemanja svoje znanje strukturirao u 20 dokumenata, a verujem i manje, ne znam što nema toliko znanja, nego koliko je LLM-u bitno, koliko je dovoljno, i da mu sve to kaže, znači njegovo iskustvo, kad je u sličnim firmama,
stvarno problem bio do toga da top management nije postavio ciljeve, pritom nije do mene, nego do ljudi koji ne bi se uhvatili za te ciljeve. Onda bi on mogao, kad samo mora da ima iz nečega da nauči, a da pritom ne halucinira sa generalnim znanjem koje nauči iz internet, nego ono što njegova firma daje kao vrednost, a to je njihovo iskustvo. I to opet se vraća na ono što je Miloš rekao, kad bi sve to oni, svi ti konsultanti, seli, strukturirali stvarno u dokumenti, rekli, uploadovali, rekli, drži se ovoga, sigurno bih mogao. Bez sumnje. Isto i za Goranove oglase. Aha. Daj mi dovoljno tvojih oglasa, ne. Rešen problem. Da li onda ja kao firma, sad, ono, besplatna konsultacija, da li onda mogu to naše znanje da podvedem pod naš IP? Da, bez problema. Da. Bez problema. I da napraviš svoj custom aplikaciju, pomoći ćemo ti. Okay. Svoju custom nisam aplikaciju sa LLM-om koji je nahranjen vašim IP-em, ti imaš vrlo funkcionalnog 15 Scrum Master, ili kako već zovete vaše te... Otvorili ste sada ono, dobar izlaz iz cele ove priče, to je šta vidite na tržištu kao potencijalne primjene koje mislite da će zaživeti i koje ćemo koristiti u narednih 5 godina. Šta su startupi koji će u budućnosti koristiti AI, a napraviti velike uspehe? Ja mogu da vam dam šta sam ukačio u posljednja 2 dana kao jednu teoriju. Jeste opet malo iz mog sveta, izvinite, ali jeste i vezano za kodiranje. Ne znam da li ste primetili da je Google uveo sada one AI generisane blokove teksta koji odgovaraju na pitanje direktno. Umjesto da morate da klikćete, imate AI koji vam sažvaće sve. To je dovelo do nečega što se zove Google Zero, odnosno saobraćaj koji dolazi na određene nišne sajtove je pao na nulu. Naprimjer, sajt koji se bavi reviewovima prečišćivača vazduha, više niko ne dolazi na taj sajt zbog toga što je Google promenio način na koji šalje ljude na sajtove i zbog toga što sad sve se umira AI, nije ti potrebno nešto. Paralelno sa time, OpenAI potpisuje ugovore sa Voxom, Atlantikom, naravno, Axel Springerom i tako dalje. Ako je budućnost AI-a to da ja ukucam pitanje i on mi da direktan odgovor, onda su podaci na osnovu kojih se taj odgovor generiše ono što je bitno i samo je potrebno da Axel Springer, Vox i Atlantik kažu ne može Google da prođe ovuda i Google ostaje bez svih relevantnih podataka posljednjih 5 godina koje ima OpenAI koji preko noći postaje daleko bolji search engine. Šta vi vidite kao neki primjer kao šta će biti promjene koje očekujemo u budućnosti? Ja baš mislim da su neki niš AI-evi koji rješavaju neke konkretne slučaje. Dali smo primjer advokata. Mislim da nije teško, ne znam koliko je kod nas, ne razumijem se u legal pretjerano, ali u Americi postoji javna baza slučajeva sa sudova koja može da se skine i koju već treniraju mnogi AI-evi. I znam mnogo kako... privatnih baza. Znači njihovi barovi imaju, svaki ima svoje ogromne baze. Da, ali može se doći do toga? Možeš, javno. Ako si član bara. Ne, možeš, ne, javno možeš samo tu... E sad ne znam koje, ali recimo da je to dostupno, da su dostupni neki slučaj iz kojih on može naučiti sa ovim generalnim znanjem, jer se napravi neki niš. Za određenu industriju, pitaj me legal, pitanje, napravit ću ti ceo case. Došao sam do toga i toga, on pravi kompletne odbrane na sudovima i tužbe. Takve neki, da ne pričam u IT industriji, toga to sad postoji, već postoji puno case-eva i puno će tek da se radi. Mi imamo klijenata koji deliveruju taj value, baš da, to je taj value legal moji klijenti. Pa eto, to mislim, on, pošto postoji pregraž dokumenta, on to ume lepo da čita, indeksira. Meni je to jedini trenutno, da kažem, application AI-a koji nije half-baked, koji zapravo deliveruje. Da, to mu je najlakše. Da, da, to je bilo najlakše, baš da, tako. Samo mora... napuniš dokumenta i pitaš pitanje. Jeste brojali koliko puta pregraš ti je ovdje izgovoreno na ovoj kako se, ono što sam video pre neki dan, znači ja ne mogu da pričam gde vidim, jer još uvijek nisam iskusio toliko detaljno da mogu da budem deliver AI-a, ali evo pre neki dan apropo legal, izašlo je neko u Srbiji napravio AI koji čita naše zakone, jer ti prostim jezikom ga pitaš šta ovaj zakon zapravo znači i kako se on primenjuje, što mi je zanimljiv case. Ne li sam ni znao za to, ali recimo. Paragraph Flex je ja
javan, verujem mi, OpenAI već ima kompletno naše zakone učitane. Hoću da kažem sledeće. Moja kompanija, PS PDFKit, je deo portfolija Inside Partners. To je oko 500 portko kompanija. Od tih 500, 499 razvija nešto sa GenAI-om. Svi oni nude specific value na tržištu, svi razvijaju nešto sa GenAI-om. Šta je fora? Zašto ChatGPT uopšte tako porastao brzo? To? Zato što je dao novi interfejs ka starim vrednostima, kad establishovanim, ka postojećim vrednostima. I mi ne možemo ni da zamislimo tek dokle će ljudi da dođu. Trenutno su jako veliki problemi kod produktizacije, odmah hoću da budem jasan, kod produktizacije, te programatične produktizacije, GenAI su problemi izuzetno, da kažem, logičke prirode. Znači, cost je veliki problem, skaliranje je veliki problem, ownership, tačnost, IP je veliki problem, zloupotrebe su veliki problem. Znači, mi evo smo jedna od tih portko koje pravi nešto sa Jenny i ja. I ja sad napravili smo, mi radimo s dokumentima, imamo mi tu, znaš, kakve ambicije. Ali svi smo natrčali na te probleme, da. A Instant Partner sad organizuje forume, mi svi delimo to i svi shvatimo da smo svi u istom sosu. Problem je što je još uvek ta tehnologija turbulentna. Jako turbulentna. Ali sazreva. Ali, kad pređe taj threshold sazrevanja, to je gotovo. Tako. Kada smo svi dobili pouzdanost korišćenja AI as a service, tek onda sva ova half-baked rešenja koja postoje danas postaju kompletna rešenja koja deliveruju baš ono što su obećali, za razliku od Rebita. Zato je Microsoft kupio OpenAI, da oni postaju prvi AI as a service. Apsolutno. Nije, oni su samo investitori. Dobro, da. Ajmo da odgovorimo na ovo pitanje iza. Kada će veštačka inteligencija zameniti sve programere? Daj da predviđemo, ajde da se vratimo. Za koliko vremena? Nikad neće sve. Nikad sve programere. Nikad sve. Mora neko programira AI. Da. Znaš ako, ja mislim da će se svet podeliti otprilike na tri varijante. Znači, prvi to su ljudi koji prave AI, drugi to su ljudi koji, svi drugi koji feeduju AI da. Podacima i bit će neki treći koji su operatori AI. Napredni korisnici. Napredni korisnici, to je to. To je po mojom mišljenju gde svet ide trenutno. A napredni programeri će postati napredni korisnici? Apsolutno. I tu, mi definitivno ćemo gledati, to će sad, AI će sad ući u kurikulume, svaki, po mom mišljenju, svako, bez obzira na poziciju, firmu mora da se eduku u tom smislu, to postaje apsolutni must. Tako da... Ali i u marketingu, ne samo, mislim... Pa kako je bilo gde? Osim u tech supportu, beži. Znači, dve stvari ste objasnili, koje će proizvodi da nastanu i kako će se u budućnosti svi to koristiti. Međutim, svaki put kad se dešava taj veliki skok produktivnosti koji se dešava u nekoj mašini, nekako ljudi malo zakasne i to je priča o automatizaciji, priča o outsourcingu, kada je outsourcing krenuo, pričam iz zapadnog sveta. Mm-hmm. Šta predviđate se desiti sada ovdje? Da li, koliko ljudi, kako ćemo mi kao društvo to uspeti da izdržimo? Taj skok u produktivnosti, da li će biti dovoljan da nadomesti to što će mnogi ljudi morati da se prekvalifikuju, da ostanu bez posla? Vidi, svaki put se ljudi snađu. To se dešavalo u prošlosti, promenio je konje kad su prešli na traktore, kad su to se dešli, mislim, to je i kompjuteri kad su se desili, nisu oni računoveđe, oni iskreno koriste knjigovodstvene programe. Mislim, definitivno se ljudi, mi smo kao vrsta prilagodljivi i zbog toga i opstajemo. Samo će ovde kod nas otpor trajati malo duže. Da, kod nas, ako kažemo kod nas u Srbiji, da, trajeće otpor, pa nisam siguran, ali pokazali smo se za sad kao dosta... fleksibilni na... Fair, vidi, kod inženjera, ako pričamo o IT svetu, taj otpor će najkraći biti. Najduže će traje kod Nemanje. Očigledno. On će dosta ne poslednji. Da. Ali prebacimo i njega. I sa time završavamo našu epizodu za online. Hvala vam puno što ste ostali do sada. I otvaramo za pitanja, ako želite, pitanja za panel. Evo sad će kažem. Mikrofon. Može mikrofon samo. Krajnje sebično pitanje je da li mi psihoterapeuti treba se brinemo. Zavisi za koji deo posla. Da. Zavisi za koji deo posla. Za vama, vi ste iskreno malo dosta sigurniji, jer vi morate imati taj empatiju. Empatiju AI da izgradi je veoma, veoma to mu je zadnja stepenica. Pa fake empatiju, da.
Ne, ali dobro, ne, drugo je fake. Mislim, tako da vi ste dosta sigurniji nego mnoge druge. Recimo, hirurzi su mnogo ugroženi nego vi, jer AI će sigurno poveže sve organe i čim vidi sliku, prepozna sa milijardu drugih slika iz razgovora, jer ti moraš da znaš i gestikulaciju i, znači, ne možeš samo to da poveže čist tekst sa nekim drugim case-ovima i da iz toga nauči. Malo drugačije mišljenje, samo zrnce drugačije. Mislim da će neki biti ugroženi. Mislim da je vrednost psihoterapeuta neposrednost, ono o čemu smo pričali, taj kontakt ljudski, koji će AI samo i uvek isključno moći da emulira. Simulira. Ali hoću odmah da kažem, pardon, simulira, ali nekima će to biti dovoljno. Odmah da se razumemo. Ljudi već koriste LLM-ove kao psihoterapeute. I to od dana jedan. Nekima će biti dovoljno. I to će napraviti neki shift, neki poremećaj. Sad, u kojoj meri, to je strašno dobro pitanje. Jer zapravo, mi se ovdje pričamo, ovo su sve pretpostavke. Mi pojma nemamo kako će se za 10 godina zvati radna mesta. Ali ja bih rekao... Kaži. Mikrofon za publiku. Ali... Sad? Da. Da li to znači da sve što je šablonizovano u psihoterapijskom radu će prosto moći AI da koristi, tako, u smislu tehnika? Već može. I već može. Jeste. A da to znači da će deo populacije koji samo želi da riješi problem koristiti AI, a onaj koji želi da se osloni na kontakt i ovu neposrednost će verovatno i dalje ići na psihoterapiju. To je moje lično mišljenje. Pa to je mnogima zvuči kao pil. To je magična pilula. Mislim, pazi, ja kad sam išao snimao kičmu i to, stignu rezultati, znaš ti dok dođeš do doktora da ti to protumaču, ja sam to sve gurnuo, ja sam došao već sa znanjem kod doktora. I sad, da li je to dobro bilo što sam došao s tim znanjem, to je drugo pitanje, ali mislim da će mnogi ostati ne, na to tom. Ne, to je pravo pitanje. Zato što će to u stvari da se desi i tebi. Svi ti, ono, ljudi koji su, recimo, 10 godina koriste ChatGPT da praktično rade svoju psihoterapiju, a onda shvate da im ne pomaže i onda znaju jako puno terapijskog rečnika i ono, misle da su već napredovali i onda ti dođeš i kažeš oh shit, ali sve je naopako. Da. I onda ćeš imati manji broj mnogo težih pacijenata, ja bih rekao. Prekrasno. Znaš šta se bije sa tobom, a i bije se svuda sa svime i tako dalje. Instant gratifikacija se bije s tobom. Zato kažem pilula. Jer ja pitam šta me interesuje, dobijem odgovor odmah. Mnogi ni ne zagrebu. Ali dobro, to je već zamka. Znači, ti si psihoterapeut. Ti znaš koliko neki ljudi moraju da rade da bi neke stvari rešili. Znači, prvo što moraš kod njih da slomiš je instant gratifikacija. Ovo se neće desiti preko noći. Aj sad ti to kaže nekom ko je navikao, daje odmah sad znanje. Što ja potpisujem da ja imam taj problem prvi sa samim sobom. Ne samo znanje, nego lek. Daj pilulu da rešim problem i ćao. Znaš šta, imam te, boli me ruka, noga ovde. Šta bi ja mogao? Ono ti da rešenje. A što da idem kod doktora? Što, pa ovo je harvestovalo to znanje sveta, pa valjda znaš šta govori. Pogotovo kad neko ne razume kako funkcioniše to. Mi ćemo tek imati tih slučajeva. Ja čekam da čujemo loše vesti, da su ljudi... Da. Radili vrlo glupe stvari zbog toga. Čeka, može ovako da prečustram? To je istina. Nemoj pitaš šta, opšta pitanja. Imamo još neko pitanje. Neki inženjer da se javi koji misli da mu ugrožen posao. Evo dole, iz zadnje klupe. Jel ne si ok, šta god? Ne bojim se da za posao svoj, nego me zanima da li uopšte mislite da shvatate gde može da ide AI. Izvini, nismo te čuli. Može ponovo. Da li shvatate to što AI može da ide? Da li mi uopšte razumemo AI dovoljno? Da li imamo kapacitete da razumemo AI? Ne. Mislim da smo daleko od toga da razumemo još uvek. Iako mislimo da razumemo. Mi vidimo gde su granice trenutne generacije AI-a, već napipavamo ovih LLM-ova, ali već vidimo da će se sigurno desiti neka sledeća revolucija i da će nadograditi ovo što rade ovi LLM-ovi koji su, dakle, imaju ograničenja, već znamo otprilike koja su, jezička i tako dalje, znanje. A gde će to otići, taj sledeći nivo, to ne možemo ni pretpostaviti. Mi vidimo brže konja, da se razumemo. Ne vidimo lokomotivu, ne vidimo tako je. Parni motor. A dolazi iza ugla, samo ne možemo mi da osmislimo šta je to zapravo. Jer nas i ovo iznenadilo.
Evo, ne znam, Miloše, šta ti misliš? Apsolutno, ja sam frapiran. Iako sam čitao o LLM-ovima i tih preteča na NLP-evima i tako dalje, i da kažem, deo struke mi je to... Mene je apsolutno iznenadilo koliko je brzo daleko otišao. Jeste. Pa ja sam kao Nemanja bio. Neverni Toma puta milion i odbojnost prema tome, jer ja imam taj trip, takav mi je bio Bitcoin, takav mi je bio blockchain, iskreno. Imam taj trip kad je nešto hype, ja zatvaram. Međutim, ovaj prvi put kad sam počeo da koristim stvar... To sad je bio bogat čovjek. Da. To je tačno. Da. To je tačno. Da. Evo je. Ima ovo levo. Hvala vam što se uključujete s pitanjima da malo da promenimo dinamiku. Zdravo. Imam ja jedno pitanje. Znamo da će AI da nas svakako zameni, to je neizbežno, ali pitanje je da li možda, da li za 5 godina, da li za 10 godina će nas kao programere zameniti ili je to tek za 30, 40, gdje će hirurzi to raditi ili recimo za programere, da li za 5 ili za 10? To su predikcije. Da, to su predikcije i sad ima različitih pogađanja. Opet zavisi koje vrste programera, sušto kodiranje će zameniti, već sada je zamenio recimo neki 40-50%, doći će na 80% veoma brzo, naredne 3, 4, možda 5 godina, ali opet se vraća na to, zavisi koje programere. Tačno. I šta taj inženjering uključuje. Znaš šta je indikativno meni? Već je skoro 50% koda na GitHubu generated od strane AI-a. Skoro pola, već. Da. Samo kažem, to je zvanična informacija. Microsofta. Dobro, ogi koji kupio, jebi ga. Dobro, možda oni imaju vested interest, pa su malo naštelovali ko Volkswagen brojeve. Da. Ali recimo da je na 30 realnija cifra, ali to je opet veliko. To je jezivo. Sve što je preko 5% je meni sad već jezivo. Ja bih tako rekao brzo. Za 5 do 10 godina. Da, da, slažem se. Ja ne smijem da predviđam ništa, je bilo ovdje leva ruka. Okej. Još jedan inženjer koji se ne plaši. Interesuje me ovako dve stvari. Jedna je više onako psihološki, s obzirom na to baš taj instant gratification. Da li će nas sve smoriti to u jednom momentu? Eto, to je pravo. Jer realno, konkretno mene kao programera, nekada je bilo toliko wow, sećam se recimo za faks kad sam radila projekte, osmisliš nešto i to bude... Znači, osjećaj kada uradiš nešto ti, onako kako si ga ti osmislio, je nekada bio fenomenalan. Sada u ovom momentu ti kada nešto hoćeš da izgenerišeš, pitaš ga, imam taj problem, treba mi da odradiš ovo brže, treba mi da optimizuješ neki poziv ka bazi, nebitno. Sad dobiješ to odmah, nema više razmišljanja. Ja iskreno, moje neko mišljenje je da ćemo se svi u jednom momentu smoriti i vratiti na... neka fabrička podešavanja. Ja se slažem sa delom smoriti, ali vratiti na čisto kodiranje se ne slažem. Postoji jedna velika zamka u ovom trenutnom AI-u, a to je što AI generiše sve više stvari, a iz tih stvari također uči. Dakle, dolazimo do jedne paradigme da će AI svoje znanje zasnovati na nečemu što je on već izgenerisao i da se tu onda gubi čovekov uticaj i tu dolazi do zamka i ćemo smoriti i ovo što kaže Miloš, mi u ovom svetu jedan digitalni communication je zasnovan na nečemu što je izgenerisao u drugom i tako dalje, mi u ovom svetu više ne pripadamo. Ovo više on počeo da priča nekim jezikom i zaključuje neke stvari koje su za nas najpojmljivije. Tako da taj tvoj poziv ka bazi će odjednom onda reši neki način koji mi ne možemo izdibagujemo prirodno našim razmišljanjem. Opet će da radi, ali nama neće biti prihvatljivo. Ali zato mislim da će doći sljedeća generacija koja će da reši upravo to i mislim da će jako brzo doći do toga da pozivi ka bazi, API-evi i te sve stvari će biti nešto što će by default biti automatizovano na komendu, na prompt ili na nešto slično promptu. Ali da ćemo se smoriti trenutnog ovoga hoćemo, ajde se to rešiti. Ja mislim da nije nužno tako. Zavisi od toga koja je tvoja motivacija, budeš inženjer. Uz dužno poštovanje, nije svako problem solver. To nije danas software development. Znači, danas software development je toliko širok termin. Ti ako si problem solver, da, smorit ćeš se ako ti neko drugi, odnosno nešto drugo rešava problem. Ali ćeš naći neki drugi problem da rešavaš. Tako je. Tako da, to je samo stvar motivacije. Dobar.
Još jedno pitanje. Skoro, relativno, sam tražila lupam nešto vezano za marketing, podloga za dobru marketing kampanju. Google je izbacio prvih 20 rezultata full najbolje rangiranih AI generated contenta, koji je toliko vrišteći AI, znači in the ever changing, blah, blah, evolving landscape itd. Mislim, to počinje da se dešava i deluje mi da ćemo imati jako veliki problem, jer konkretno, mislim, niko neće čitati to. Tako je. Ljudi više ne vole da čitaju. Mislim, skontali su. Pa neće. Čitaće drugi AI. Tako je. Aha. Ja sam imao klijenta koji je želeo da ima tone of voice koji je ever changing, ever evolving, taj ton. I imao sam onako jedno duboko ljudsko iskustvo koje me nateralo da pogledam u zjapeći ponor besmisla u trenutku kada mi je žena koja je native speaker ispravila reč glistening u glimmering. Aha. Googlajte šta je razlika među glistening i glimmering. Ja jesam i nosim to znanje od tada. Kao, ti na kraju dana možeš da pričaš tim jezikom, ali ne, već je to, već... Izvini, ali tu moram da se ispravim oboje. Već sad ti možeš da kažeš, ja sam plain leak, inženjer, pričam veoma precizno i tako dalje. Ja sam imao taj problem što konsultanti, ljudi koji rade s klijentima, pišu epske mailove i sad svi postali jednom Šekspiri. Međutim, ti prvi prompt koji treba da ti bude jeste, ja sam taj lik i ja u tu svrhu prišem odgovor na ovaj mail, veoma lepo ume da se prilagodi tome. Ali, ono što će biti budućnost je koliko god danas da cenimo autentičnost. I recimo, ako želiš danas da pišeš kao Daniel Milošević, koji je jedan od poznatijih copywritera u Srbiji, kao ti možeš da nahraniš sve njegove... sve njegove tekstove u AI i dobit ćeš nešto što liči. Ali ja ću čitati to i znaću da nije to. A vi ćete svi vremenom postati toliko edukovani da ćemo onda tu malu razliku koja se zove autentičnost početi sve više da percipiramo. I to već postoji u video formatu. Jer u video formatu imaš mnogo više stvari koje možeš da percipiraš, kao što je kolika je harizma, kakav je editing, šta je zaplet u scenariju i tako dalje. Znači što još uvijek nije dovoljno dobar. Samo je pitanje kada će da uhvati. Samo što oni. Evo sad će. Znate šta je Uncanny Valley? Uncanny Valley. Da. A se frljate pre nekim izazima. Čekaj. Dolina u kojoj teško da ćeš da dođeš. Ne, Uncanny Valley je razlog zašto nam je uvek možemo da provalimo kao već 30 godina razvoja animacije, možemo da provalimo šta je animirano, šta nije, koliko god da to postane dobro. Zato što je veoma, veoma mala razlika u tome kako Love u Lion Kingu, u Disneyevom novom, kako mu ide, mi to primetimo. Mi primetimo tu razliku koliko god da je ono neverovatno impresivno. Veštački ali mi znamo stvari. Da je fake. Da. E to je Uncanny Valley. Koliko god da ga smanjuješ, ostaješ u Uncanny Valley. Dobro, doći ćemo do Canny Valley, vrlo brzo. Zaboravit ću već poznamiti kako izgovorim to. Uncanny Valley. Ne, ali neko ima tamo. Evo još jedno pitanje. Izvini. Kako vidite trendove u centralizaciji razvoja AI-a? Znači, da li je to razvoj ili kroz treniranje ili kroz bilo šta? I koliko je to uopšte bitno za budućnost AI-a? Da li je razvoj centralizovan ili decentralizovan? Mogu ja molim. Apsolutno, samo napravo. Mislim da je to jako, jako bitno pitanje i ja sam veliki vernik open source-a i crowd čega god, jer sve što je bilo crowd napravljeno je bilo bolje od ovoga što je centralizovano i što su napravili velike korporacije. Nemam ništa protiv nijedne velike korporacije, ne želim da me zgaze zbog bilo kakve izjave. Ode u short ovo pa ti sad. Mislim da će nastaviti da bude decentralizovan, bez obzira na pokušaje velikih. I mislim da će sledeći giant leap doći ponovo od nekih malih, kao što su bili OpenAI, i da će open source
koju opet neki veliki kao što su Elon Musk, čak i sad Facebook, jer Facebook je napravio veliki pomak sa Llama indeksom i iskočili su im akcije odmah astronomski, znači su svoj AI postavili kao open source i time motivisali sve nas smrtnike da učestvujemo. Mislim da će se nastaviti više na centralizovano, a ovi koji se klade na centralizovano da će izgubiti. To je moje subjektivno mišljenje. Ne? I isteklo nam je vreme, puštamo vas da ide. Ima sam još jedno pitanje, ako može. Ja se slažem da će prosti koderi biti zamenjeni vrlo brzo, ali sam primetio jedan oblik ponašanja. Recimo, ako sam ja produkt i imam neki zahtev da se neke istorijske promene prate i tražim to, od ChatGPT-a ja dobijem prvu verziju, koja ne nužno daje to što ja želim. Tako je. Onda, ja pošto znam kako se to radi, onda ja logički razdelim to na celine. Prvo mi treba ovo, pa ovo, pa ovo, i onda on već je bolji. Ali traži iteraciju, traži konstantnu komunikaciju. I recimo, ako izbacimo tog prostog kodera koji ima domensko znanje i pustimo to na biznis ili na produkt osobe, neće znati kako, šta je u stvari framework želi ili tako nešto specifično za taj problem. Tako da je moje pitanje, da li to znači da treba da se obuči nešto konkretno ako je za bazu baza, ako je za... Tako je. Tako, treba da se dotrenira specifično tako za je. Tu potrebu. Da? Mi konkretno naš framework, konkretne slučajeve, case by case ubacujemo, tako da zamenjujemo te delove. To što mu nismo ubacili, konkretno ako logovanje, ne znam, transakcije u bazi nismo ubacili, tu mu onda treba previše navođenja. Sve što smo ubacili generiše... Ili recimo u data science-u, da ima pregršt primjera da može na internetu skinuti, to generiše kao lud. Pregršt. Samo da kaže, to je Milan već rekao, tu je gde će se vrednost stvarati u tim specijalizovanim modelima. Međutim, samo predlažim jedan eksperiment. Ti ideš kroz iteracije gde ti konstantno daješ input. Postavi s druge strane AI da daje input AI-u. Vidi šta će da se desi. Da. Ali on ne zna rezultat. Ja te stvari testiram. Vidim rezultat, vidim da to nije to što sam ja želeo i onda ga usmerim ponovo. Tako da ja... Ali znaš rezultat, da li znaš beforehand, znači da li na početku procesa znaš koji rezultat treba da bude? Znam, mogu bi da mu dam input i output kao primjer. Piši kao input, vidjet ćeš što će se desiti. Može i da testira. Može. Hvala puno. Hvala vam na diskusiji i učestvovanju danas.